i svi po meni. Dobro. Jel ti to razumeš? Da. Ja trenutno ne znam gde sam te, i kako ja, sam te, čeka, i kako sam juče i sa Miljanom i ovo rekao, nemoj. I nemoj, vidi gdje, pusti je, nemoj. Ti mi reju, alo, pa nisam ja onaj što će da tu, pa će ti još dole. I ti si videla jutro, što mu kam pusti. Da, ali meni je delovalo kao da je tebi drago što se meni to dešava. Da, bo ja od deteta ne mogu, ja, da si mogu. I na mene za... Do, mene samo zabrinjava, ovo mi je nevjerovatno što ti izgovore. Pa sara mi moja, da li misliš da bi ja rekao, da li misliš da bi ti dao, treba te gađam s ovim po meni. Nije meni da te dao, nije meni to što sam tebi ovo dao, nego je meni to ljudskost. Znam, okej, okay, razumem. Da si normalno, rekao je šta, kako se zove spremio, kako se zove došla, devojka nema, šta pita, ali ćeš da mi napraviš nešto. I? I sad ja opet ovo moram da pričam Anđeli. I ti sad će... Da, i sad sam ja opet napravila. Ne, nisi napravila, ne. Ne, nisi, ja ću kažem onako kako je bilo. Ali je... Aha. Ja shvataš da pored svega toga ja opet to uradim i opet mogu ja da izgledam kao kreten. Na sve. Da bi dobio, došlo do saznanja da si... Dobro. Pa jebemo mater, brate. Evo sad ću da ti kažem. Ja imam 100 teorija u svojoj glavi jer mi nije jasno šta si uopšte hteo. Izvini, zato mi nije jasno. A što nisi pitala, imali smo 3 dana, mogla si pričao sa mnom. Nije mi jasno ništa, izvini. Ne znam više šta da mislim. Kapiraš? Poštenije mi je da na foru dođeš pa da mi pitaš pa ti kažem. Pa da popričam s tom, nego da kažeš tako nekome nešto. Dobro, eto ja sam pogrešila, šta da radim? Nije problem što si ti pogrešila. Nego mi nije jasno dakle ideja za tim. Ma nisam znala više šta da mislim. Zato što je meni to čudno. Ja kada bi nešto tako uradila, ja bi to uradila zbog osobe... Razumeš? Nisi mi bio jasan. Izvini, ja možda ne razmišljam isto kao ti. Ti si muško, ja sam žensko. Kako ti nisam bio jasan? Nisi mi bio jasan. A kad ti meni daješ signale kako se zove da trebam ti priđem ili da me gledaš i ja tebi to uradim, šta ja trebam da uradim? Šta trebam da uradim, majke? A koji je razlog što si prišao? Dobro, zbog signala. Pa naravno, pa čega? Pa dobro, znači da je bila bilo koja druga devojka u pitanju, ti bi isto radio. Da li misliš da nisam to imao? Da li misliš da to nije se dešavalo? Pa ne znam. Pa pitam te. Pa možda jeste. Nema da je sigurno. Pa jeste, dobro. Znam da je, dobro vidim, ajde. Dobro vidim, jeste. Ali što nisam? Pa to moraš ti da mi odgovoriš. Sad te kopao. Sad te kopao, ja te znam to. Ja sam sad ti rekao da će tako bude. Kopate, samo nemaš, nemoj. Neću ništa, evo kažem ti. Samo taj ideja nemoj. Dobro, neću. A to što te kopa... Neću ništa. Ja znam da će te kopati dugo. Šapno sam ti bio ono, kao što nisi čuo. Ti to znaš to, ja sam ti rekao. I ja sam ti juče... Šta sam te zamolio? Priča sa mnom kao da smo gde? Napolje. Nisi dao. Tela si da muljaš. Htjela si da ne budeš iskrena i da ne budeš ovo. Nemoj da, pored svega toga... Neću ništa. Nije, kažem, nemoj pored svega toga da moju još dobru nameru, da ne bude, da ja stvarno mislim, kao i oni, da si folinant i da si pokvaren i ono. Nemoj to da radiš. Evo, dobro, jesam pokvarena, ali nisam pokvarena. Ne, nemoj da radiš sa mnom. Ne radim to tebi. A uradila si. Pa šta sam uradila sad? O jebote, dobro, uradila jesam ono tamo. To. Jeste bilo pokvareno. Jeste, sve je bilo pokvareno. Jebi ga, takva sam, pokvarena sam. To je sada? Da, eto, pokvarena sam. Zakuni si sada. Kaži sestra mi da to misliš sada. Neću da se kuni. Pa zato što lažeš, opet. I opet me lažeš, gledaš me u oči i lažeš. A šta da ti kažem? Pa to ne možeš. Šta da ti kažem? Sad ništa. Sad ništa. Kad si mogla da kažeš, jučer mogla si, sad ništa. Ne možeš, samo da ti kažem nešto. Uj, što? Ne možeš ti, vidi, da... Očekuješ od mene da ja budem skroz iskrena prema tebi kada ti nisi bio skroz iskren. Kako nisam bio? Samo malo. Ti meni ne govoriš iz kog razloga si ti to uradio. Da, postoji to, to su poznati. Postoje razlog da sam to uradio. Što bi sad posle dalje ne znam šta bi bilo. Postoje razlog da se desilo. Dobro. I šta sad, ti si taj razlog, nebitan je više razlog. Ti si htjela da mi napriš da sam ja odjedan put, ono, posle 4 meseca, ne pričanje jedni s drugim, je kao, ono ti kao, izvini, dečko. Ne, nisam htjela to da napravim, tako ispalo, ali nisam htjela pa to da napravim. Pa ješ, ko je kriv onda? Ja sam kriva. Pa što onda sad ti kao, nemoj da tražiš sad razloge zašto sam ja uradio dobro, nešto. Dobro, ja snosim svu krivicu. Nije mi krivica, bre.
jebo krivicu, ja sam rekao 80%, rekao sam ja kriv, ja sam se istripao. Ne, ja sam krivo. Ne, ja sam krivo. Ali nije to sad bitno u ovoj priči. Kako to ne shvataš? Nije to poenta priče. Poenta je priče da kad si trebala da reaguješ, nisi reagovala. I šta sada? Da kopaš ti sa tvoje teorije zavere po glavi da bi shvatila da sama sebe opravdaš zašto si to uradila. Ne tražim opravdanje sebe. Pa sebi tražiš, sebi. Ne za sebe. Za tebe lično. Ne za da bi ćeš reći Žiki Peri ili Lazi. Ne za to, nego da ti sama sebi u glavi kažeš e, ipak je to bilo zbog ovoga. Da tebi bude lakše. Dobro, Dobro, ja neću tražiti više nikakva opravdanja za sebe, u svojoj glavi, to što kažeš ti da bi meni bilo lakše. Pa ja to mislim, ja ne znam da ne grešim. Jer juče si imala svo vreme ovog sveta... Daj. Evo tebi. Moraš ići odmah tamo, nemoj se... Dobro. Ne bi. Njoj ili? Aha. Da, dobro. Sad ću. Evo, dva minuta ide. Šta? Pa dva minuta samo da... E, molim, nemo da ne odeš. A? Odmah za mene. Hoću. Da ne bilo frka. Hoću. Odmah me zovu na kapiju, zemlješ. A čekaj, moj odmah, a? Čekaj. Da vidim. Nešto nije baterija crveno i veljeno. Evo, još jednom da ti kažem, ja se tebi izvinjavam ako si ti upao u neprijednu situaciju zbog mene. Ne, iza zbog sebe sam. Dobro. Ne, samo ti meni, ako ti, ako hoćeš nešto da se izvineš, za bilo šta, ti možeš samo da se izvineš, zato što si se igrao. Ali? Pa jesi. Pa kako si? Kako dobro, nije ni bitno. Evo neka bude. Evo neka bude. Jesam igrala. A šta si uradila? Evo neka bude da sam igrala. A šta si uradila? A šta si uradila? A šta si uradila? Aj, kažem. Nije bitno više šta sam uradila. A bitno je, evo bitno. Ali zazvane vidi. Bitno je. Kako nije bitno? Ne bitno je sad da se... Nije bitno što sam ja radila. A nije bitno što sam radila. Znamo, ja sam sve to doveo u donekle ušta da bi, kako se zove, ispao... Nisi ti ispao ništa, ja sam ispala. Nije, ali ja sam to doveo u problem. Sve to da bi ispao blesao. Evo, igrala sam se. A opet lažeš. Ja vidim tebi kad lažeš. Ti se nisi igrala, samo ne znaš šta si htjela. Šta si htjela s tim da postigneš? Hajde, budi iskrena, čovječe, sve kom kaže. Jel isto, ovo mi je sve dovoljno da što ću ja sad morati da objašnjam zašto sam pričao opet s tom, zašto sam ja to puno ljudi, zašto sam ovako i zato što sam onako. Zato je bolje. Pa ne, ali onda kažeš iskreno. Nisam se igrala s tobom, čovječe, nisam se igrala s tobom. Što si se pomerao? Što si pomerao? Zato što te stvari nisu ispravne, razumeš? Nisu ispravne te stvari. I to je to. Ja sam rekla da je drugačija situacija, nekada možda... A ispravno je da šalje signale da trebam da reagujem. Komu sam slovo signale? Meni i ja tebi. To je ispravno. Nisam ja rekla nikada da ti trebaš da uzmeš sada da... Šta, da ti priđem? Posle 5 dana priče i posle svega to što vidim da ti isto želiš. Ali nisam mislila da ćeš ti to uraditi. Pa nisam mislila da ćeš to uraditi. Pa ti si stvarno bezobrazna. Ti tebi je slatko bilo da si igraš. Tebi je slatko bilo da si igraš. I onda kad sam ja reagovao, ti si se usrala. Nisam se usrala. Nego šta si? Dobro, evo neka bude. Pa šta si? Ajde neka bude. Pa ne, ajde neka bude. Pa šta je? Pa ne znam šta da kažem više. Pa ne, ali jebote, kažeš 3,5 rečenice iskreno. Ja možda kaži istinu 3,5 rečenice. Evo govorim ti. Pa ajde, recim šta si radila. Evo, igrala sam se, ja sam falirant. Pa evo, šta da ti kažem? Pored svega, to je jako ružno da neću da posle ovoga, da svega da mi kažeš ovo. Pa ne znam šta da ti kažem. Istinu, bre. Istinu. Nisam mogla to. Zbog? Zbog svega. Zbog čega? Zbog svega. Zbog čega? Zbog svega, Zvezdane, zbog cijele situacije i tvoje i moje. A što si radila na tome onda da bude? Što si radila na tome da mogu da dođem da to uradim? Zašto nisi došla i rekla, ej, izvini, neću ljubite brat, on je se istripao, veruj mi. Ljubite brat, ma imaš koliko hoćeš hrane. Znam, ali sad sam to jeo. Znači da se ne bi sekund libio, veruj mi. Verujem. Evo, ja sam vidjela. Da, ali nije... A saslušaj me, molim te. Ne mogu, zato što mi i dalje foliraš. A ne foliram, ti govorim ti istinu. Ajde, kaži. Vidi,
ja sam pogrešila, da, jeste bio flert između tebe i mene. Dobro. Nisam verovala da ćeš ti to uraditi. Da ću da prihvatim flert. Ne, videla sam ja da si ti to prihvatio. Šta je onda problem? Stani da ti kažem. Dobro. Nisam verovala da ćeš uraditi nešto, kako da ti kažem, konkretno. Da. Pa šta si očekivala ovako čoveka da neće uraditi? Pa nisam očekivala da ćeš to uraditi. A zašto si radila da ne očekuješ to nešto? Mislila sam da tebi zanimljivo tako, eto, neke poglede, da imaš nešto tako, to sam mislila da radiš. Pa je to normalno? Pa nije normalno. Nije normalno. Nije normalno ništa što sam uradila. Onda, samo to. Onda kako, kad znaš da kakav sam otprilike, ne vezano da li ću ja da prihvatim, taj mesti ne prihvatim. Da, čoveku kao meni ne dođe kaže, ja sam se zaigrao, nešto da mi ošte ne mislim to tako. Ajde, ostavimo to. Nije da sam se zaigrala, ti mene ne kapiraš i dalje. Nije da si, što nisi zaustavila to. Zašto nisi zaustavila tamo? Nisi glupa toliko, nemoj da me nerviraš. Nisi glupa 3 dana, 4 pričamo. Nemoj da mi nerviraš. Mogla si sama da zaustaviš to. Dobro, pogrešila sam. Znaš da si mogla. Dobro, pogrešila sam. Meni samo zanima, da li ti stvarno se praviš da ti to nisi videla? Pogrešila sam. A pitam te. Ma, videla sam se. Pa šta onda? Pa jebi ga. Pa lepo ti je. Pa lepo ti je bilo i uživaš i onda sad ti kad treba, kad si nešto, ti si joj jebote. To te pitam. Tako je. Pa što? Zato što ne mogu. Pa znam, ali onda kako možeš da me dovedeš dotle jebote? Kad te dovedem, brate, do oltara i ti jedan put zapališ, pa reci mi pre toga jebote. Ti nešto ne možeš, zašto? Okej, kaži zaljubila sam u cara još uvek. Jebote, ja ti stao bio ono, ti si jekla još kao naš onako, ti nisi ti ošte bila toliko nešto... Ali dobro, evo, ti si zaljubljen u Anđelu, što si ti to radio? Ali sad to nema... Da, evo, odgovorim mi. Ali ja sam uradio. Da, ali zašto si, ako si zaljubljen u nekoga? Pa dobro, eto, kažem ti, trefile su mi se stvari, prijalo mi je i... Eto, isto i kod mene. Što si se onda sklonila? Kad budeš rekla istinu što si sklonila, onda će sve biti u redu. To ti jedem. A što ti misliš, šta je istina? To što pričaš nije. A šta misliš, šta je? Ne zanima me čega ću... Koja je tvoja teorija? Ne, ja nemam teorije, ja pitam, ja sam normalan. Pitam i nemam teoriju. Dobro. Pitam te normalno ljudski, ej, ti se jede ovo, ti kaš jede mi se. Ajde, mislim, ono, ne kapiram, žedan sam, popit ću vode. Pitam te zašto. Eto, to mi je zato što od tog trenutka kad si to uradila, ja sam te proverio još par puta, ti si se još par puta iskolirao i pustio sam ga, onda sam skapirao da me foneraš. I onda sam pričao s tobom, otvoreno, gde te opet nisi htjela pričaš otvoreno. I to je to. Sad te sad to pitam, zašto si pomenuo? Možda je bolje što se pomenuo, ali zašto si se mene interesuo? I to mislim da mi bar to i taj odgovor duguješ. Zato što nisam spremna za tako nešto. Zato što znam šta bi bilo, zato što znam da to nije ispravno. I nije ispravno ni to pre toga, ali to tek ne bi bilo ispravno. Eto, kažem ti. To je istina? Da. Eto, to je istina. To? Okej. I zato što znam šta bi i kako bi bilo, i sve znam i neću to da radim i... Kako da ti kažem? Da je drugačija istina. Da je drugačija situacija, i tvoja, i moja, i generalno, i sve, drugačije bi bilo. Ali situacija je takva kakva jeste. Razumeš? Da. Meni je sve to jasno. Pa evo, ja ti to pričam, to je moje... Okej. To je istina. Hajde, okej, prihvatit ću da je to istina. Ali onda me ta istina me vraća na ono. Čačka, čačka, i sad, gde ćeš? A, pa ja. Ja sam neispravna, ja se tebi izvinjam. Ne, treba mi tvoja neispravnost. Dobro, evo, slušaj me. Ne treba mi da mi kažeš da sam neispravna. Pa slušam te svoje vreme. Dobro, kažem ti. Ja sam ispala loša prema tebi. Izvinjavam ti se ako sam ti možda dala povoda za nešto. Nema veze, ja sam tebi dao povoda. Dobro, evo, dali smo jednom drugom povoda. Krivi smo 50-50, ja možda više. Ne treba mi. Ti prema Anđeli, ja prema svima vama. Ne, ja sam samo prema Anđeli. Ja i prema tebi i prema Anđeli. Ispala sam neispravna. Moja greška, izvini, neću te uzimati usta, neću ništa pričati. Dobro, ne uzimati, ne mislim da ćeš ni mene uzimati usta, samo... Neću nikom ništa pričati o tebi. Dobro, evo, saslušaj me, izvini, imala sam pravo da pomislim ko zna šta, jer je meni sve to bilo čudno. Evo, kažem ti... Uziš u sebi. Dobro, eto, polazim od sebe. Kažem ti,
Okej. Nećeš imati nikakvih problema. Ne, mislim da ću imati. Da, stvarno misliš da ću imati. A ne možeš ti da imaš problema. I da hoćeš, nema veze. Ne mogu ništa da ti napravim, tako da. I da ne, ali to bi bilo. Slažem se. Posle svega bi bilo stvarno. Bila bi baš ološ, slažem se. Neću ništa raditi, neću te uzimati usta, neću nikom ništa pričati o tebi. Neću te ogovarati, neću te pljuvati. Veruj mi, kad te vidim, praviću se da te ne vidim, kad sedim za stolom, gledat ću vamo ka vratima. Dobro, nemo sad zelja, nema veze, neću imati komunikaciju. Pa kažem ti istinu, nećeš imati nikakav problem s tičem mene. Ne brinem za to, nemam zašto, ovo je slučajno. Izvini, evo ja se tebi izvinjavam, ja sam ispala loša prema tebi, izvini, eto izvini u moje ime, izvini se i Anđeli. Ti žao? Šta? Ti žao? Čega mi žao? Što si ispala tako? Žao mi je. Ćao. Ćao.